Takva sam osoba, takav sam lik. Takva sam osoba, takav sam lik. Viki Miljković i ove sezone je deo Zvezda Granda. Ne znamo kako će njene kolege razumeti ovu izjavu, ali evo zašto Viki smatra da je mentor nije potreban. Vidi, ja ne mislim da sam neko ko bi mogao da se priključi svemu tome. Ja sam strelac dupli. Ja sam generalno samostalna u životu. Mnoge stvari sam uvek išla kao lider i kao vođa i prosto ne znam baš da li bih ja mogla da radim sa mentorom. Njoj u mentorskom poslu pomaže i suprug Taške. Mnogo, pa to je baš njegova struka. To je baš njegov posao, on je producent, on je taj koji zna kako da ih namesti, koji repertoar da im odredi, šta i kako da se bavi s njima. Ja ću iz jednog drugog ugla, znači pristupiti tu kao pevač, dati jedan deo svoje emocije i organizovati veliki stručni tim koji će sa njima raditi na mnogim boljima, koje smatram da su bitne za ovaj posao. A evo šta pevačica misli o autotunu. Vidi, ja nemam ništa protiv toga, to je generalno svetski pravac koji je u trendu. Samo što se nekako nisam preklonila svemu tome, ja sam pomalo u smislu pesma Srce koje voli i možda pre svih sam ja počela, sa Kostijem sam radila pesmu Dosadno, koja je takođe imala ali jedan drugi vid autotune i u jednoj mnogo blažoj dozi.